Najnovije vesti. Ovo je, tako ga svi zovu, Grdosija. On prilazi ka meni. Videli ste danas brod koji je pao na vestima već, ali ovo je on. On je zašli tog broda. O pomoć! Ubio sam Grdosija sa ovom puškom i sada ste sigurni. Možete da izlazite slobodno napad. Evo pogledajte njegov let.